Zdravo svima, ja sam Anđela. A ja sam Nađela, što sam vidio? I dobrodošli u naš novi video! Ovdje ćemo pokazivati šta sam kupila, sve novo. Ne, nije to poenta ovog videa. Poenta ovog videa je da nas pratite kroz današnji dan. Svaš nešto na njima ćemo raditi. Ovako, životne obaveze i Anđela ćemo raditi jedan mini haul njenih stvari. I danas radimo nešto jako interesantno s mamom kad se bude vratila s posla. Ali ajde, to ću posla da vam objasnim kad budemo sišli doli. Jer meni kad čekamo, ja sam mnogo gladna. Znači, ja sam danas htjela nešto da iznenadim nekog i to da snimim, ali taj moj plan se ne može realizovati. Ali bit će u naredne 5-6 dana. Gledajte. Šta li ti? Vidite šta sam poručila. Ovo je za nakit. Sad ću to vam pokažem malo bolje. I ovdje sam stavila ove šnalice što sam uzela za... Znate ono što vam drži kosu kad se tipa šminkate, tako to. To mi je baš bilo simpatično. Mislim da mi jedna fali, jer su bile samo 4. Mnogo mi je boja lepa. Kutija izgleda ovako. Činilo mi se da sam naručila bež boju, ali izgleda da nisam. Stigla mi je siva. Ili su oni pogrešili, mada stvarno čisto sumnjam jer mi se nije desilo do sada kad nešto tako poručujem sa tih sajtova. Inače, na temu sajtu sam naručila. Nađa me zarazila, stalno mi šalje neke linkove da bi ona dobila neke besplatne stvari. U suštini, ja sam zbog ovog ušla na sajt. Vi ste isto... Vi ste također pisali za onu nađenu flašicu plavu gdje je kupila. Ja sam bila rekla da na tako nekom sajtu i onda rekao, ajde ja da kupim. I ušla sam prvo na Amazon. Na Amazonu je bila 29 eura kad nisam pala u nesvest. Bila sam u fazonu, nema šanse, neću da platim 30 eura ovu flašicu. Znam da može jeftinije. Verovali ne, 3 ili 4 dolara sam je platila na temu sajtu. A dobila sam i ove sličice da zalepim. U suštini piše vam kao kad možete da pijete, kao start good morning, pa u 9 kao podsjetnik u koliko sati da pijete vodu i koliko. A s druge strane stoje mililitri i evo su ove sličice što sam ih ja izlepila. Uzela sam nove četkice. Čine mi se dobro, probat ću ih pa ću to vidim da li su stvarno toliko dobre, ali ni one nisu bile skupi, iskreno sve ovo što vidite, a pokazat ću vam šta još ima, a sam platila 23 eura, tako da stvarno nije mnogo. Nešto što sam pogrešila i što mi se ne sviđa jeste ovo, kao prvo boja je odvratna, a kao drugo previše plastično, ovo je ružno, mislim možda probat ću, možda ga i probam da im kako radi, ali mi se ne sviđa. Uzela sam i ovo. Vidite kako ima različite boje. Može da se stavi na telefon. Molim! Snimam! Nađa me čeka. Može razne boje. Razne boje, ne baš razne, ali tipa da bude malo jače, malo... Evite, ovdje je jačina. A ovdje je... Čekajte... A ovdje je boja. Ovako više kao plavkasto, žuto i moje omiljeno svetlo pola pola. Na telefon, u tašnicu, uvečer kad hoćete selfie, top. Ili za snimanje, za kameru, nama, super. To je bilo u ovakvoj kutici, mada ovdje kao što vidite je više za laptop, ali eto, dobra ideja, može i za laptop. Mada prvobitno sam mislila za telefon ili kameru. Čekaj, pravim to kače. Može, ušto je dobro. Sobica! Jelo koje se najlakše spremi, uzmete kesicu, uzmete vodu i sipate kesicu u vodu. Sobica iz kesice. A šta miriš? Baš ne volim. Ne sviđa ti se? Ja ne volim sobica. Kao ukus piletina u zapečena piletina. Daj ukus, pa piše. Ja mislim, čekaj da idem. Ja ovdje ću valjda sad iz kante da gledam. Pa sam mi stavila preko. Jeste, piletina opu. To znači kao. A da vidimo šta sve ima. Nutri-score B, znači odlično. Po porciji 61 kalorija samo. Šta ima, vidiš meso, šargarepa, luk. Nije to luk, kako se zove? Kako se zove?
kako se zove ovaj? Ovo, to je ovo. Kako se zove beš ovaj luk, Nađa? Nađa... Ovo. Ne na francuskom, kako se to zove? Poivre na francuskom. Da. Kako je kod nas? Na srpskom je... Napišite nam kako se zove ovaj tip luka. Čekaj, znala sam. Iskipala. Nije, nije. Iskipala je supa. Nije, nije, ali za malo. Evo, znaš koliko je teško? Šta je to? Ne moguće. Ofingere. Ofingere si naravno čela. Hoćeš da ih vidiš? Da. Gde su mata? Jesi se nekada cekala? Da, bre, pre neki dan. Ja, uopaj. Ne, s paketom sekala sam hleb. Bože, ne. Imam i dalje. To sam se duboko bila da se isekla ovdje, vidiš. Kako su lepe, zato što... sad je moj sobu i krenula sam da pakujem urmar i ostala sam bez ovdje. Ja sam išla po sobama da vidim da li neko ima više. Te si mi ukrala? Niko nimao jedan. Nađa, vrati. Veliko sam ukrala tri. Ja sam našla na Amazonu popust 100 ofingjera. Da. 39 evra, šta mi se vidi? Koliko koštalo? 39 evra 100 ofingjera. Hajde izbrojim da ima 100. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 10, 15, 5, 10, 15. Vidiš, nekima ima manje ovdje, ima 15. Znači tu ima 30, pamti. Dobro, su svi isti. Da, ovdje ima po 10. 40, 50, ajde izbjeg. Oni nisu ukrali neki. Baš ti ukrade ofinger. Ne znam. I ovdje ima još 5, o tu ima to. Baš su dobri, ili? Smekani, da. Pa tu ti spadne 41 ofinger. Kad će rum tur, kad će rum tur, kad će rum tur. Vrlo uskoro. Vjerin modi! Inače, ja moram da vam kažem jednu stvar. Ja imam takav strah vožnje s Anđelom. Zašto? Hoćeš da im pokažem na što liči menjač? Ne. Od tvoje vožnje. Pa nije to... Modi više skoro da ne radi. A, tako je. Ali nema veze, koristimo ga... To je za posao. Ali, da. Uglavnom. Jer moj auto je kod mame, jer ga ona koristi na posao. Tako ti udaraš u kante, zato što ideš tu u rikvrt. Pa da, je tako. Ja sam, čujem kako Anđela odlazi i samo čujem bum. Kad su mi stavili kante tu s pogašne strane, pa ih nisam videla. Znači, oni su krivi. Da. Uglavnom, ja sam upravo snimila jedan tiki-tokić i... Šta je sa kampijom? Ne znam. Čekaj da je gurnem. Ne, možemo. A čekaj da je gurnem za sljedeću osobu. Vetar duva. Ej, jebi ga, ne mogu da je gurnem. Htela sam kao da je povučem pa da je gurnem jako, ali neće, mnogo je teško. Uglavnom, bukla sam ceo beige outfit, znate kako mi je cool. Da, mnogo se lepo uvuče. Nekako su mi lepe rival pantone, pokazat ću vam posle. Inače, otpam jedan nokat. Ja sam sama uradila nokat jer moja sestra nema vremena. Zaboravila sam da snim prstenje. Da, nokat je jedan puko. Dobro, zato što sam ga udarila, ovako se dobro drži jer ti nemaš vremena da mi radiš. Inače, vidite ovaj prsten, njega sam naručila još odavno. Dakle, beše, vada sa šine ili tako neka glupost. I on je onako kao mrda i ne mora uopšte ga skidam, ne osjećam ga uopšte ga imam, baš je cool. Jel da? Još ti njega nisam nije videla. Ja, bože, da se čuvam, čestite se prekrasti. Napolju brojanicu. Evo te vam da vam pokažem brojanicu. Pošto smo vam rekli juče da ćemo da vam pokažemo. Baš je lepo, bože. Bež, naravno. Znate šta mi se desilo? Jedan čovjek je neki dan pretrčava autoput, a ja sam ta koja je prva išla na njega, bukvalno. Iza mene niko nije bio, to jest ispred mene isto. U suštini, idemo da kupimo neki kancelarijski materijal, što mi je potrebno. Pa ćemo i to da sređujemo, kad budemo imala vremena. Moj kutak, kancelarijski. Moram da vam kažem jednu stvar. Nama je prostor gdje su nam stepenice i ispod stepenica postao... Pa, kako se zove ono? Ostava. Pa nije dakle, ostava, nego nam tu stoje obuća, jakne i tako se nagomilalo. Stavili smo one... Još mali milion gluposti da, i organi i ćebići, znači bukvalno ostava. Tako da smo odlučili da ćemo od tog prostora da napravimo Anđeli biro. Tako da moramo to da sredimo. Znači, da, ali možemo da snimamo video.
došlo i već nam se sve svidjelo. Prvo ćemo napravimo jedan krug pa ćemo da vidimo. Kod kuće ćete vidjeti što ćemo da uzmem. Vidi kako mi, snimim ja outfit. Da vidim kako mi se slaža ovo za outfit. To. Patike smo bež. Sve mi je. Ja sam totalno bila Anđeli asistent. Znači, da, imamo svašta nešto ovdje, evo samo ću ovako na brzinu da vam pokažem. I ima jedna kanta ljubičasta, puna svačega. Tako da, samo da znate da nećemo da vam radimo pa kol šta ja sve uzela, nego ćemo vam snimati jedan poseban video kako pravimo Anđelinu kancelariju. Ofis. E, stigli smo kući i... sad sam htjela da vam pokažem svašta nešto što smo kupile još prije možda nedelju dana, ali dalje stoji u ovoj istoj kesi, jer će mama sad da stigne kući i hoće da uradimo ono sa rukama što sam, ne znam da sam vam jasnila, ali sam ja to zamislila, tako smo bile kupile sve što nam je potrebno za taj projekat, kao mali poklončić za mamu, ali interesantno nešto što možemo da uradimo sve tri zajedno. Tako da sad ću da vam pokažem šta sve ima unutra ovdje i da krenem da pripremam ovo za kad mama stigne. Znači, uglavnom imamo ovako, ovo jedno platno, uzeli smo kockasto, ovako malo veće da može sve da stane na njega, i poenta je da ovdje napišem family i mamina ruka da bude u sredini, moja i Anđelina sa strane, i stavit ćemo i tri šape od kuca. Uzeli smo dve različite boje, čisto da malo drugačije izgleda, naravno u bež tonovima i brown. Tako da ili će mamina ruka da bude brown, a naše bež ili obrnuto, jer je njena u sredini pa da bude drugačije boje, što je preinteresantno, tako da sad ćemo to da krenemo da pravimo. Samo moram da vidim kako će napišem family. A pošto sam zaboravila šta ovdje sve ima, sad sam htjela da vam pokažem. Mama mi je bila kupila jednu prelepu sveću, svi znate moju obsesiju sa svećama, molim vas. Znate kako lepo miriše? Od... Šta znači old wood? O-U-D. Hoćeš li pokus? Znam da vidite, ovdje piše O-U-D wood. Možda old wood. Da, miriše na... Wow, predobro miriše. Znate kako bih hvala da možete osjetiti ovo. Odmah ću poslije da je zapalim u sobi. Wow. A boja? Prelepa. Znači, kad je potrošim, ovo će da mi ostane... činjenica. Tačno. Mogu... da jedem iz ovo. Hello, mama! Hello! Tako je kupila ove neke japanke. Ivana je kupila isti iz Aleksu. Da, ovo je moj šampon. Da, tu ima mama šampon. I mama kupila ove pisle za napolje. Deca, zdravo, vidite kuće, majte. Anđela Turpije. I, molim vas, pogledajte ove papučice. Pronašli smo pre nekoliko dana, mama i ja i Anđela, jednu mnogo dobru prodavnicu gdje imaju svašta nešto trendy, nije nikako marka ni tišta, ali sve onako lepo, povoljno, kvalitetno. I provalite ove papučice, please! Prekljivno. I uglavnom imaju i prelepe setove kao lanene i svašta nešto. Uglavnom sad ću ja da vidim ovdje kako da, gdje da napišem family, gdje će čija ruka da stoji i da krenem. Ovdje tvoja ruka na sredini, znači mama će ovu tamnu boju. I čekaj, a daj neki ovaj supalan ovdje. Dosta? Je li to dosta? Razmaraški, mislim da nije. Misliš da nije? Čekaj, razmaraški. Kako nije? Ja s tebi. Pa nije da bi si bio bolji otisak, stavi više. Pa lijepo je svuda stavi. Hoće se čekaj. Gdje nismo lijepo? Beže, beže, da se ne osuši. Pa ne suši se tako lako. Kako ćete kućiće? Pa to, Anđela će da ih drži, ja ću da im farbam. Pa će im pritisnu. Pa si rekla šta je ideja? Da. A ovdje mi malo tu. Pa kak je vezano tu? Pa i to će da mislim. Ajde, čekaj. Mrdni. Gdje da staviš? Ti moraš u sredinu. Ako nije perfektno, nema veze. Može to. Možda malo više tako, jer ću dole da napišem premi. Ajde. Jo, nešto mi je stres. Ajde. Ajde. Ne mrdaj, da ti pritisne malo, znaš kako bebama, jel bebama to rade u bombici? Ajde, digni. Cool! Wow! Dobro je. Da, ajde Anđela ti. Ajde, peri ruke. Idi peri ruku da vidiš da će da se skine uopšte. Ta-da! Nemoj pre ispod toga.
Čekaj, ne vidim ništa, tebi nekako... Tebi sam više stavila, jel da? Čekaj da se vidi. Kako će? Ćeš malo da je nagribiš ili? Ovako. Može. Tako, a mogu preko manje? Može, može. Samo malo ću, ovako, ajde. Ajde, 3-4 sad. Baš će da bude lijepo. Znate koliko dugo ja imam to zapisano kao ideju? Ajde. Cute! Dobre. Dobre. Wow. Ajde meni, ajde meni. Bravo. Kao. Anđela. Ju, mnogo si sipala. Da ja ću. A ja ću, a što? A ja hoću. Što ću? Ajde. Ja. Gde ću ja? Ja ću tu isto tako. Ajde. Ili malo. Ajde. Pa, pritisni bre. Gle, kakva mi ruka. Tep. Bože, mora! Wow. Jel zade prelepo? Da, da. Wow. Idemo da operemo ruke i onda ćemo kucama šape. To će biti malo teže. Trenutno je došlo vrijeme da ja napišem ovdje family prije nego što uradimo kućiće i malo mi je stres da ne upropastim, ali vidim da kamera nema više baterije, tako da vidjet ćete tek kad bude bilo napisano, nećete doživjeti moj stres. Ta-da! Skoro je gotovo, fali samo bungee-eva šapa, malo je problematičan jer sam morala da ih uhvatim, znači mama... Anđela? Šta je palo je? Se nisu polomile? OMG, prepala sam se. Uglavnom, mamila sam... Polomila se. Ovdje malo, ali dobro, nije. Nije strašno, završit ćemo. Mamila sam ih poslasticama da bi im sekla ove dlačice između šapa i onda sam im umakala šape u boju i radila ovo. Ovo je baby, malo, bandi. I ovdje fali bungee. Njega ćemo kad mama ustane, tako da skoro je gotovo. I mislim, sviđa mi se kako sam napisala family. Malo sam ga u levu stranu pa smo zato kut stavili ovdje, ali cute. Ovako ljudi, sada ja sam žiri i sada ću ovdje, a da dopalim sad, čekajte. Ili ne, mogu da sednem ovamo pozadi, samo sekund. Ovdje je moje mjesto, gdje ću ja sedeti kao današnji žiri i ocenjivati Anđeline haljine. Ne znam da li se sećate marke Bella Barnett, za njima smo radile i Anđela i ja prošle godine u ovo vrijeme, jel tako? Evo, uglavnom, sada Anđela sarađuje sa njima ponovo i poslali su i neke lepe haljinice koje će ona sada proba za mene. Ima se da izgledam ogromno ovdje, tako da mislim da ću da stoji. Da vi vidite ovu lepotu, sad ćete... Mogu da vidim tu belu? Sad ćete da vidite, čekajte, gdje ću ovo da stavim. Definitivno, moj favorit jeste ova... Ja sam i za nju pitala baš. Bela haljina, u kojoj prosto mogu da se... Mogu da se udam u njoj. Mnogo mi se sviđa. I sviđa mi se posebno ovaj detalj ovdje koji možete da vidite. Kao... 11 od 10. Ocena, ocena. 11 od 10. Mnogo lako izgleda. Presladak mi je ovaj cvetić. Pogledajte ovo, koliko mi je lepo. Wow, 11 od 10. Ovo je toliko Anđelin fazon da ja vama ne mogu da objasnim. Mogu da probam ja? Ajde. Ajde, ti ćeš meni sad da oceniš kako stoji. Ja ovo poizgledom neću da ocenjujem jer ja ne volim. Ovo mi je nešto onako kao Versace i to. Da. Ali ajde da je probam, da vidim kako mi stavi, pošto mi sviđaš nima jedan rukav. I obučena. A sad kad je obukla, iskreno koliko je wow. Mnogo je wow. Možeš nju za rođendan? Ne, meni ona malo, malo mnogo ima ovih za moj izgled. Ali vidite ovi biseri. Za moj ukusni izgled, ali iskreno, mislim, ko voli ovaj malo kitsch stil, cool je. Pokreni se. Wow, pogledajte, ruža. Divno. Ova, Anđeli, baš lepo stoji. Da, kao trbušni posačnici. Da, ali znate, mnogo sam bela trenutno, pa mi je sve nekako... Pa iste boje malo. Čudno, ali... Baš mi se sviđa kako ti stoji. Tati je baš napraviti struk i sve. Ja generalno volim ovaj... model haljina, jer mi one lepo stoje. Da. Previše sam bila, bože, kad je neko beo koliko... Sve drugačije izgleda. Wow, kao gola se osjećam. Moraš malo fake tan. Treba mi onaj spray tan. Da. Da uradim. Ali iskreno, ova haljina na Anđeli, 9 od 10. Iskreno, nije mi 10, ali mi je 9. Samo zato što skorpice male, skidam poen. Ne, to pa to su moji grudi, ali što te radim. Vidite ove šljokice.
Ja inače baš volim kada haljine ili bilo koja garderoba stigne lepo spakovana i zaštićena, zato što zavisnosti odakle putuje stvarno može da se uništi, ali i da vam je preko puta, pa je lepo da vam daju ove kesice, u njima posle možete i da ih čuvate, tako da su sve haljine stigle u ovim kesicama. Izgledam kao maslačak. Čini mi se da sam videla da na haljina, da na etiketama imaju QR kod, tako da možete, ako hoćete, da stopirate video i da skenirate, da vidite sajt. Kao suncokret. Ta-da-da-da! Mnogo je lepo. E, ti znaš da mi mama, kad je videla boju, ona je rekla, užas, ali ja sam toliko želela tu boju. Ja? Ali nisam meni je boja previše drečava, da? Ali mi se sviđa baš model haljine. Sviđa mi se ovo ovdje što je providno. Da, ovo je lepo ovako za preko. A čekaj, malo sam ga iskrivila. E sad, za možda devojke koje su građene kao ja, koje imaju stomačić, bilo da su goje više ili manje, ali im uvijek ostane taj stomačić kao meni, ja volim ovaj model haljina. Da nešto pada ima preko. Ima ovako ovo što prekrije, što su sečene tu uske, jer bar po meni je velika greška kad uzimam neke široke haljine, još šire izgledam. A vi nađa koja je kao peščani sat, one zgodnica. Ali... ja bih da probam i ali nju. Vidiš, sve haljine su tako sečene. Mogu da probam i nju. Možeš. Okay. Volim njihov sajt zato što su lijepe haljine i nisu ovdje skupe, vidiš. Okay. Idemo na stop. Meni je bila, zapravo ja sam ih sve birala, tako da su one meni sve po izgledu 10. Pa su stigle ovo isto. Ovo meni velik. Što, široka ti je? Pa vidiš ovdje. Nije. Možda malo, za jedno manji broj bi mi bilo bolje, ali baš je lijepo. Da. Da. Lepo, baš lepo. Za neki rođendan, maturu, svadbu, krštenje. Cool. Mislim krštenje. Pa ću da pravi mi belu. Ajde. Ta-da-da-da. Turun, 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 turun. Prekinu. Tebi lepše sve haljena. Ali mom se vidi veš, ali normalno bela haljena, mislim. Treba da crveni veš na bela. Molim? Tako kažu, da se uopšte ne vidi kad je crveni ispod ma ne, belog. Majke mi. Lepo. Mnogo lepo. Prelepo. 10 of 10. 11. Znači, brand Bella Barnett mi je za vas poklonila $15 popusta. Zaista je to super ponuda, obzirom da im haljine stvarno nisu skupe. Ovdje se nalazi kod za popust, također i u opisu videa. Ostavit ću vam također i linkove moje haljine, ukoliko želite malo bolje da ih pogledate i da vidite cene. Tako da imate linkove mojih haljina u opisu, kao i kod za $15 popusta. Link na koji možete da uđete na sajt, pa eto, ako vam se nešto sviđa, slobodno, ja imam dosta njihovih haljina i od pre. Tu su mi u armaru, sad ću vam pokažem. Jedini problem je što ja nemam prilike da ih nosim, ali ja čekam svadbe, a to će uskoro krenuti. Također jedna njihova haljina koja je meni omiljena. Samo da im gdje je etiket. A dobro, sam si zabila glavu. Ne znam gdje je etiketa. Da pokažem da je to njihova haljina, ali eto, kao i ova. Sad ćete da vidite, čekajte. Ova također, koja također ima još uvijek etiketu. Jer je nisam nosila, nemam gdje. Imala sam jednu priliku, ali nažalost nisam otišla. Ako se sjećate, ovo je također njihova haljina koju je mama nosila na rođendan. I ta pored, taj moje. Evo je nađe. Ima i ona etiketa. Ona je nošena, kako ima etiketu. Pa ja ne tako, ja znaš da je, evo, provali. A ne, skinula sam je malo pre. Išla sam sa etiketom. Prelepo. Tako da imamo puno njihovih haljina. Ovu sam nosila, to se sjećate. Ali nije od njih, da. Ovo delo je isto Bella Barnett. Wow. Pokaži ga. A to šorci ili pantalon? Ne, pantalon. Da, i to mi stoji ovdje u sobi. Upijem vitamin D. Kako sija sunca, djeto. Znači, vreme je toliko promjenjivo. Ne, ne znam što se više dešava. Hoćete da pokažem malo nađenu sobu. A ne smijem, bit će kontura. Ali da znate koji smo mi haos ovdje živjeli danima dok je sredila. I dalje je malo haos. E sada, nekoliko sati kasnije, veliko iznenađenje za vas i za kraj videa. Ja si spremna? Nova Nađa!
Ane, vidim se! Tara! Nađa je postala plavuša! Šalim se. Tako da sedim. Perika je. Mislim da se i vidi da je perika. A jel ne da? Ne vidi se. Malo se vidi ipak. Pa dobro govori. Tu. Da, da. Kako se ali ja iskreno mislim da mi plava boja uopšte ne stoji. Ma da nekako mi sad simpatično. Zato što ličim na Tinku. Ali, da, ali ne stoji ti. No, mislim, ne znam. Nekako, ne ide uz moj ten. Da. Imam osjećaj da me mnogo ne stane. Jednolična si, da. Da, da. Dok bezlična. Moja brown kosa, dobro sad ne mali. Moja brown kosa. Ja kad operam pa ćete da vidite. Lepo što je. Sad zalizao. Liči mi na tebe možda malo, ali na mamu, pogotovo s naočarama. Uglavnom, to je perika, nego sam htjela da je probam sad vama za video. Mislim da tu imaš nešto. Evo ja, ima ovo mrežica. Daj, vidiš, imaš i ovo kao koje ćeš zakačiš. To mi se sviđa kad su perike u pitanju, to nema skuda. Da, ne možeš da mi odmeš. A ćeš probaš ti ono drugo? Da, ajde probaj. Nađi, inače to naručila na Amazonu. Trebalo mi je za jedan školski projekat, a sad ću da im vratim. Pa rekao, ajde da iskoristim da pokažem na YouTube pre nego što vratimo. Mnogo lepo. Ti žmuri, a ja ću da ti stavim. Ali, ajde. Ne, moraš da žmuriš, ali morat ćeš da držiš. Dobro, ajde. Ubacim etiketu. E, ti boga mi ličiš na Mariju. Ček. Ali ja sam već nosila crvenu periku i ne volim. Sjeća me na neke ružne periode. Pa sjećaš se kad sam nosila? Evo, dobro. Ali, Ancela, šiške su da stoje. Ne mogu, meni to ide u oči, ja ne mogu da ih nosim. Ali ta perika generalno nekom nije mi lepa. Pa dobro, nije loša, ali... Ova mi je lepa frizura, vidiš kako je sve kao... Ne bih se usudila da budem crvena. A ti? Plava. Ne, to je samo za Mariju, za ono strašno. Da, kao što je Marija, daj da probam sad ovo da osvano, zadnje liči na Mariju. Kao, evo je, tu je. Da, baš nije da boja kose. Ja ću da ti stavim. Jao, malo što je. Ne, smiješ da ih iz mrsiš. Pa neću da ih mrsim. Ne, može. Ajde, ti drži tu napred. Dobro. Gde treba. Ajde, ću samo. Ova se lakše stavlja. A ti imaš ovu mrsiću. Zadnje. Dobro, tebi je to kao što jeste. Ali lepa je frizura, mi se sviđa. Vidiš takve kao curtain bangs. Ne, a taj malo toplije od tvoje boje. Vidiš. Ne, baš ti je lepo. Baš je dobro. Tako da, se slikaš da te ošišu. Jel da? Ne da spavim. Anđela, stavila si ovo na... I nisam ni primetila, a nije se ništa ni desa. Anđela, nije meni do toga, meni do perike. A, što? Treba da je vratim, da mi vrate pare i ljudi. Koliko sam? Sam ih 50 evra, bre. Jednu? Ove. A. Kada se kaže na plava, plava, plava. Anđela, ti nećeš plava. Udaraš, ne, kako ide? Kada se kaže na plava, plava, ti glava. Udaraš u grudi pravo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada volim plavo. Izvoli, sister! Mislim da ćemo ovdje završiti video. Ajde. Drago nam je što ste gledali ovaj video, hvala, volimo vas puno i vidimo se u sutrašnjem. Ćao! Ćao.